Još jednu godinu uključujemo se u akciji, kao što vidite ovde, Evropska nedelja sporta, sportski izazov. Meni je drago da naš grad Pirot i dalje podržava akcije ispred Olimpijskog komiteta Srbije. Pozdravljam goste i predstavnika Olimpijskog komiteta Srbije. Ipak je Olimpijski komitet nešto što, slobodno mogu da kažem, je institucija koja je jako važna u Srbiji i ono što mi sportisti svi njoj težimo, da svi postanemo pre ili kasne olimpijci. Nije lako postati olimpijac, ali još teže je kad postaneš olimpijac i kad se svi oko tebe sjate. Zato moja želja da ovom prilikom damo jedan podstrek, jednom zdravom pokretu, jednom pokretu optimizma, jer ova situacija koju sve to neće dugo da potre, trajeće još neko vremena i posle toga vraćamo se našim životima. A nemoj da se vratimo našim životima, da budemo kilavi, da budemo bolesni, da mora da se uključi elektronika i robotika da bi mi mogli da živimo. Zato da bi bili zdravi od malena treba da krenemo da se bavimo sportom i rekreacijom, da bi naši olimpijci bili nama uzor, uzor u zdravlju, uzor u nečemu što će sutra Srbiju da stavi možda na pijedestal i evropski najmodernijih zemalja. A najmodernije zemlje, verujte mi, imaju radno sposobnu snagu. To zavisi pre svega od rekreacije i od sportiste.